potrebu da obrazlažem duže, ali nisam u situaciji, ne mogu. I izvini danas što nisam bio na tvojoj podjeli budžeta, bio sam na sudu, toliko za informaciju za ove bolesnike i debile, ali nema veze. Navešću Maju, Aleksandru i Milicu, imao bi obrazloženje, imao bi svašta da kažem. Po prvi put u realitiju bi rekao da me ljudi ne podnose i ne volim to kad neko kaže u realitiju da su sujetni, da su iskompleksirani, da i u ovim situacijama, kada je navođenje pisma, ko je dosadan, vi ste u stanju, vas sve boli. Vas boli što meni Marija da srednji budžet, vi skačete. Vas kad je dosadno, vi navodite mene. Ne znam šta da napravim, ne znam ljudi, kada sam ovdje smetam vam što pričam. Kada nisam ovdje smetam vam što nisam ovdje. Znači nevjerojatno, ja ljudi ne znam šta, ili da vam pušem kurčeve ili da sačekam 5-6 mjeseci da ih prebijem. Ne znam više šta da radim u realitiju, majke. Sad ovo nije na pojedinca, ne odnosi se, nego ovako pričam generalno. Znači više ne znam šta da radim. Da li da uđem u reality, nemam pojma šta ne napravim, šta ne uradim, ne iz neke želje, iz nečega, ja sam takav pa sam takav. Razlika između mene, Marije i drugih ljudi je što meni kad se spava, ja kajem spava mi se, a ne loše mi. Ja kajem spava mi se, ljudi kazni to. Ja imam antibiotike. Odem, ne pričam o tebi, dečko, ti mi nisi ni dosadan. Ja te moram primjećivati da mi je bio dosadan, ti mene iziritiraš ili nešto, zato što sam ja takav. Jer ja primjećujem sve. Ti mene, ti tvoj brat ili bilo ko, vi mene iznervirate u momentu. Ali, Filipe, ja moram primijetiti da bi mi bilo desno. Najviše bi ga pogodilo da ne obratiš pažnju na njegov komentar. Naravno, ali ja sam takav, ja ne mogu, ja dam svakome ovdje pažnju. Ne znam zašto se ide preko mene, zašto imate potrebu da vam toliko smetam. Vjeruj mi da su me doveli ljudi u situaciju da u realitiju ne znam šta bi rekao. Evo, vjeruj, nema me, problem je. Aha, spava, aha, nema ga, ne poštuje, aha, leđi. Ako sam ovdje, smetajem, da li cvrkućem, pričam, da li ne znam šta, ovo ono, ne znam više ljudi kako vam udovoljiti, ne znam koji je razlog, mrž, ovo više nije ni nevoljenje, ovo je averzija, mržnja, ne znam šta je ovo, ovo je ništa šta znaš da sam ja doživljavao lani i preklani, koliko su ljudi bili sujetni i skompleksirani i ne znam iz kojeg razloga i ne znam zbog čega ne ulazim uopće u njihove niti ugovore, niti živote, niti odnose, niti ništa, ali da me navodite na ovakvom sastanku, da sam vam dosadan, a mogu sve biti u životu, ali neprimjetan i dosadan, nikako. Ne, evo, ne znam više šta bi rekao. Hvala, navešću Maju, Milicu i Aleksandru iz meni poznatih razloga. To su tri osobe ženske s kojima sam bio najbliži ovdje u kući, koje su mi bile najdosadnije. Sad bi mogao dati isto navest zašto mi u momentu bude Maja najdosadnija, Milica i Aleksandra, ali jednostavno nemam vremena. Hvala. Boki, izvoli. Naočare dole. Pa, za mene su tri najdosadnije osobe. Prvo, mala Valentina, njoj i da ne zamerimo, ali stvarno je dosadna. Znači, 100 puta je čovjek kaže, znači, nemoj, nemoj, nemoj i ona nastavlja. Onda, ja bi se složio sa svima što se tiče Ivana i Aleksandre, njih nema, oni su neprimetni, znači, nisu dosadni da su dosadni, znači jednostavno neprimetni su, vidimo se ujutru kad kuvamo kafu, čao, čao, u krevetu su i to je to, eto, jednostavno njih dvoje i Valentina. Aleksandra, mala. Ja se izvinjam. Prva osoba će mi biti Jelena Golubović, naravno, mislim da nema potrebe nešto ni da pričam puno. Svi već dobro znamo zašto je u većini najdosadnija. Druga osoba će mi biti Peca. Da, zato što 1000 puta kada ja pričam nešto s Ivanom, on samo dođe i krene neku svoju priču. To je i odrazne kulture i meni je to jako, jako dosadno. Jer niti nas zanima njegova priča, niti, ne znam. I treće mjesto će da dele moje drugarice Milica i Palčica, zato što su mi jako dosadne ovdje za stolom kada sede pored mene i pričaju nešto između sebe, a mene ne uključuju u njihovu temu i meni je to jako dosadno, zato što je meni u tim trenucima dosadno. Hvala. Izvoli, Zvezdane. Izvoli, Čokolade.